Moderne tehnologije su nam donele mnogo toga, smanjile razdaljine, poboljšale kvalitet života i omogućile komunikaciju u svakom trenutku na svakom delu planete. Postoje 3 načina da ostaneš u kontaktu sa svojima u Srbiji. Uz pomoć računara. Sve počinje dogovaranjem vremena i vremenske zone i da li je sat pomeren na letnje ili zimsko vreme i da li se nalaziš ispred računara. Kada je sve to dogovoreno, možeš da počneš sa pozivom. Drugi način su društvene mreže. Jasno je da možeš da ostaneš u kontaktu putem društvenih mreža, ali one imaju jednu manu, koja se povećava sa brojem fotografija i zainteresovanih rođaka, koji baš umeju da postave zanimljive komentare. A samo si želeo da okačiš fotku. Treći najpopularniji način su mobilni telefoni i Go4U calling aplikacija. Zovi Srbiju povoljno na fiksni i mobilni. Preporuči prijateljima i ostvari bonus minute. Preuzmi aplikaciju besplatno i počni razgovore odmah.